Znači, evo nas ponovo, pauza za doručak je gotova. Mala se i namrlije i pojela, morala sam na kraju njegov burek. Poručer je bilo, bila bi ga posmuda. Oprostite, je to Ivan? Da. Da. Hvala. Molim. Hvala. Hvala. Eto, i ljudi nas prepoznavaju u gradu, što da vam je? I tako, uglavnom... Eto, ljudi, ki... Da sam nešto malo ja pojela bureka, nešto malac, i na kraju se sam zaprljao sa burekom, tako da sam odustala mu od davanja, jer mora bar koliko toliko čist doći, pa ne može mi... Je! Jer mora u tom bodi koji ima na sebi vježbati, ne može mi ovoga doći sam zaprljan. Aj, tako ćemo, pa dok dođemo doma morat baci vodi i robicu morat baci u kraju. Sad, valjda posle idemo bak, jer šta ono, uopće neće šta. Aha, valjda po jelo da dođemo za malo. A valjda, da. Navode da, da će kuhati ovu, ne, bar je tak rekla da će kuhati kašicu. Od povrća i mesa. Je. E sad vidim da će ga ona sa, će ona samo kuhati pa nama pripremiti da mi sami napravimo. Dobro, imamo doma štapu mikser, možemo sami mikser. Je. Izmiksati to. I tako, eto, mali jede i burek i sve, tako da s tim, što se toga tiče, nemamo više manje, nemamo baš problema previše. Nemamo. Čuj, nemamo mi šta problema ili nema problema. Mi imamo sad najviših problema u kući. Ne znam zašto ljudi su tako ohali. Ne znam. Ja sam naučen tako da ja nikog ne diram. Da ne diram ja. Da. Pa tako sam ja učen. To je ono. To će se sad još povući, tako da, a to da će mala na tebe skakati nešto, to je sad skočila na tebe i nikad više, jer ako ja skočim na nju, ne bi bilo dobro, ne bi bilo, jer će joj proglasiti da je ludom, i to sa strane centra i policije, sve se može ako hoćeš. Pa će odvest. Ne možeš ti skakat. Tebi niko ne daje za pravo da ti skačeš. Na bilo koga. Znači moraš razgovarat. Moraš surađivat. Moraš to vidjeti da li se to da izgledat. A ne skakat. Znači aha sad ću. Sad sam ja tu faca. Ne nisi faca. Nisam ni ja. Nisi ni ti. Nego se to mora razgovarom riješit. A ne. Ona je došla i pozvala policiju i sad je uhvatila Boga za jaja. Nisi. A ta Boga za jaja i ta prijava na policiji, to će te koštati. Pa ćeš vidjeti. Tako da neke stvari se... Zašto ja djete učim? Da mora biti pravedno, da mora ovo, da mora ono. Šta? Ja te ne polomim. Pa neću se polomit, samo se makla bočom. Da ne, će... Gordane, idem brzo i odjedan put mi izleziš pred kolicu. Tako da neke stvari se mora... Ma ne, daj se smiri. Dobro, pusti ga.
Tako da zna, se neke strane... Ali malo zaspi. Dobro, dobro, nek zaspi. Pa ćeš ti ima dole, ja ne znam. Pusti ga, sad nek malo uživa. Nek malo uživa. Dobro. Zato što ti tako tako. Zašto? A zašto ti kvariš njemu djetinstvo? Nek, nek živi kako dečko hoće, što? Ja nisam imao onda, pa nek on ima kako hoće. Nek uživa u životu. Gotovo. Tako da vam. Ne znam šta bi čovjek. Neko više. Pa nemamo vremena, moramo ići. Ja onda moramo ići vidjeti te prstine. Šta si, policajac, pošto si ima? A? Jel si? Jel si policija, pošto? A? Jeli si? Sirena. Reci, jel si postao policajac? Sirena. Samo ja, Ivane, ne vidim da imaš rotirku na glavi. On je sirena. Da. Što? Baš je lijepo, nije vruće danas. A, se baš lijepo zašetne. Što kaže tebe, Dubravac, sad posto veliki gost, gotovo je. Prva kiša i plus. Da. I to je to. I to je to. Sad ćemo tu nastaviti svi jedni. Kako je sad? Bila je 9:05 kad smo zadnji put pogledali. Joj, mene, jojica. Kaj? Kako je ova beba pogledala. Neka, neka. Što je, Ivane? Ivane, što je bilo? A? Šta je bilo? Kako zavijaš? Je li, Ivane? Možda bolje se zavijaš. Ne. Ne. Ne, kaj si jutiš? Kad? Stiklo nešto. Tehničar. Jutro! Ni bu, ni ba, ni išto. Da, došao tehničar. Od zlata. Ja, on me gledao mene ko da... Pa nije se nadao da će neko reći da mi neće raditi. Da ako dobro. Osim ako me uđu pogledaju. A i to se.
Eksploatacija Vlahović. Da. E, to je mislim bila prva njihova zlatarna u Maksimištu. Znaš koja je prva zlatarna u Zagrebu? Ona što smo mi išli sa bivšom vlast prstenu na Beljem trgu, kak se zvala. Ne. Tu je bila, kak se zvala. Ona kad smo tu bili gledati, Isuse, zlatarnica. Ivan je ađe smiri se. Ona dole, kak se zvala. Ja sam kod njih išao bušit uši. Isuse, kak se zvala. Ali ne znam da je zlatarnica više postoji. E, onda su došli Dodići. Onda su oni bile face. Šta? Gde bi ovaj čudo radi? A kaj da je radim? Pa ništa ne kažem. Ivane, šta ne? Šta se ljutiš? Ljutko? Ma Ljutko? Ne. Eto ti kozom klika. Da. Klik konzum. Klikni na konzum. A kaj? Znaš šta, ja ću sad ovaj... Šta? Ništa, idući tjedan ćemo... To se skupa do kraja. To se tiče bolnice riješiti sad ovo. Mislim sam duhu riješimo. Mislim da ću ja već... Sad sam prvi pregled zabavila da... Kad sam bila kod ovo... Kod svoje ginekologice. Dobro. Ja nisam prvi pregled... Mogu pregled biti zakazan. Mislim prvi pregled u bolnici za idući mjesec. Ne mislim da je sestra rekla da mjesečno jedanput se ide na početku na praćenje trudnoća, a onda ovoga, valjda kasnije pri porod bude svaki tjedan jedan put. Da. Da. Joj, veselim se tom novoj bebi. Stvarno, kaj je. Znaš šta, uživat će s klincima više nego bilo tko drugi. Samo ja da sam uspijem da idem naprosto dok prođe je. Babinje je sve da će prođe je. Neće biti babinje. Pa babinje da se kaže cijelo to vrijeme. Znam, dobro to da, ali da će mi biti nekakve posjete u kući. To ćemo mati. Kad izađemo van, onda ćemo, nek dolaze i gotovo, ovo mi je bilo zadnji put pre naporno, pa samo jebati, nemam svog mira. Da, ona je bila i tvoja mama pričasta, pa je bilo nekako lako, ali sam smo sami. A gledaj, snaći ćemo se, pa smo naučili. Ivane, evo ideš vježbati. Vježbaj, ajmo, vježbaj. Ivane, a zašto ga vam? Sada ćeš ti, sada ću opet biti skrenje. Ako si nije pokakao, dobro je, smiri se. Sada ćeš... Ivane... Vazbiže, guzice. Ne mogu te tu izlaziti po piški, ali ne mogu te tu prisvići. Ivane, smiri se. Ivane, smiri se. Ne mogu te nasred sveste prislačati. Ivane... E, pa to sam ja te... Jeo je, pa zašto je živčan onda? Jedan, ali žedan. No da. Nije, oči se ne ostavljati. Pazi! Dobro, gasi mikrofon, ja ću ovo iščekati.
godišnji se palas ne opoze. To ono, snudaki, idemo dalje. Idemo mi na Sveti Duh. A ja po Sveti Duh pos Kaspera. Da. Pitala je kakva je bila trudnoća s njim. Ja ispričala sam je šta je bilo prije 5 godina i kako je sve skupo kaže. Ostala je začuđena. Znači, ako se sad čuditi. Ma, pa dobro, svako bi ostao začuđen kako sam uspjela na prirodan način roditi, a nakon takve teške nesreće. A znam, da. I još plus toga što sam rekla da vodenjak nije htio kupiti. Nikako da su ga morali, da je bila potpomognuta. I porod. Ma ja ću drugi put bager pozvati. Ma joj daj, nemoj izrećati. Ja ću reći samo doktorici i babici i neko ne, bager. Joj daj Mršte šuti. Ja, sjedam ko bandić. Daj šuti, ne zezaj. Sjedam ko bandić. Ivane, dobro. Ljubav je spremno, ajmo. Kaj, jesi žedan? Ha? Jesi žedan, evo ti. Jesi? Jesi, dobro. Okej, okay, ajde, krećemo. Ajmo. Ljubav je, gdje si ti tu u kadru? Sorry. Nema to u kadru. Ja sam platio telefonski računče. Dobro. Ide neki iza mene, a sad. Eto ljudi, idemo na Dobri Duh Kaspera, a onda idemo u tekom da vidim gdje je ta opomena i što me stavilo njave s tom opomenom. Tako da je to. Oho! Ovo ćemo tako razjebati. Da će onda. I onda ćemo se pitati šta. Joj, kak je lijepo kad nema gore, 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 puno djeca. Samo gdje sestri vidio se na tim papirima. Stavno. Da, mislim samo koliko sam, sad ju je baš zvala šefica. Dok sam ja bila, ne sad ovaj put, nego prije još, na početku. Pa koliko sam shvatila iz razgovora, valjda samo, inače one hitne, valjda samo vježbaju. Neuro, visoko neurorizično djecu malo. Pa nemam ni visoko. No. Zato što ih valjda sad malo ima, pa tak, koje nisu, kaže on može prohoditi, ali je ljenčina. Doslovno, skoro pa doslovce je tak rekla. Da. On nije neurorizičan, on je normalno onoga. Nije, zato što on, ako može u krevet hodat, može. Ma ja mislim da ova njega krivo vježba. Da njega mi da primimo, ja i drugi za ruke, ne znam, u Maksimiru. Ne, ova je isto pokazala sad tako, dize, da se digne, htjela je da se digne, sad je dva koraka napravio danas, da pokažemo, ali sad ga je ona dizala, znači da sjedi, da ga tu za zdjelicu primi i da se diže u prostoru sam bez držanja, bez ičega. Znači ona ga pridržava da ne padne, da se osovi na noge, da ima, znači da se može sam u prostoru dignuti, da se ne mora za ništa držati. Normalno kao što se mi dižemo dok se dižemo. To je valjda isto jedan od preduzeća da može pravilno prohodati. Diže se uz moje noge. Dobro, samo ovaj prostor, a nije puno manja od ove gore sobe i mjetkine. Da mi kažem, ne znam ali, o, kaj je ovo manje? Ne, sad je vidla kad kaže, dobar si, ali si mustra velika. Kad nećeš, onda nećeš, onda možemo raditi što hoš. Neće ništa. Neće, neće. Ona mu tepa i kaže da je dobar i sve skupa, ali kaže, jesi velika, da si velika mustra, jesi. Ups.
Ne znam je što bi rekao, sve ti je to. Čudno ova, ovi dole, ispod nas misle da je nama bajno. Pusti na miru, da nam raje tolke probleme, pa ta tvoja urme baš radi probleme. Pa, čekaj, ako nas hoćeš izbacit, stane izbacit. Ali nemoj nam da davam gorke probleme. Sve ti nije dobro. Ma nije dobro, samo malo sam. Ne, i onda se čudno. Onda ne moram da odlučiti. Ne znam što bi čovjek. Ma ništa više, najbolje ništa. Više ne govorit. Nešto više. Govoriš što se više sekiraš. Ma ne, nije stvar u sekiranju, nije stvar u tome da ono. Ali više neće s tome dati. Ja se ne znam više. Hvaćeš ti drugačije pesme. Ti prodaviš policiju, drago. Policajci u kući, izvolite sve ću vam reći. Izvolite, ja hoću evo kazniti. Ne, ne gdje se trebalo nakon. Dvaga tri puta što se tak bez veze dođe i vidi se da se nema šta zvati, treba blokirati zvati. Ili nešto napraviti. Ilične, vi ste tri put zvali i vi nemate više pravo zvati. Za takve stvari nemate pravo zvati policiju više. To rješava, izvolite rješavati među sobom sami. To su vaši interni problemi, izvolite rješavati sami. Ako hoćete gospodu istjerati van, istjerajte ih van. Ali rješavajte među sobom, nas to ne zanima. Onda je to sve tako nešto. Ne mogu više. Pucam više i trbom će mi se raspasti sve na neke ovi. Kaj je izvode tu? A ne znam, kaj je ovi izvode tu? To se svi zaprava uzima i samo blokiri tamo, ne mreš vamo. Ivane, ajde dosta je bilo. Ne možeš se ni ti stalno nositi. Ti sam se sad naviknu na ruke i sad si lječina da prohodaš. Ajde dosta je sad bilo. Sad je fizioterapeutica rekla to što je rekla i tu ima pravo. Ćao, Ivane, više te neću nositi. Ugotovo. Neću te nositi. Nauči se. Moraš se Ivane sada naučiti. Ti hodat možeš. Nici neurorizičan, nici ništa. Možeš hodat i gotovo. Točka. Samo muslaš oko sebe ljude. Sve. Izvolite sad. Čuj sine, sad druga beba ima pravo na njegu. Sad si imao ti. Ti si sad veliki dečak. I sad ti moraš... Dobro, još se ne možeš sam za sebe pio, to je... Pa dobro, to ja nisam mislio. Ja dok sam živ, ja ću se već brinuti. Pa ne, pa kažem, to kažem, ali sad samo druga beba ima... O, propatice. Hej, pozdrav. Kam vi? Ništa, idem dole kupovat nekaj. A vi na vijezbama, jel? Bili, da. Vi ste profesorica iz zemljopisa. Jesam. Joj, dok sam ja tek profesorio pro grunto. Tako, nisi me valjda već zaboravila. Pa onako, ajmo tako. Onako, skoro da da, jel? Ali koje su to godine? Ne znam, već dugo. Pa ima je. Kaj misliš kaj ja, kaj sam imala. Pa sad računajte, ja sam otišao sa 14 godina na Guljaku, a sad imam 37. Opa. Skoro kompelo, da Marčeli ima 40. Da. Još imam onu sliku kaj ti mi otvirili s onim tigrom. Onda znate koliko je tek ona stara. Pa. Ajde, ajde. Dobro, bok. Ništa, vidimo se, bok, bok. E, sad idemo na sve tigre.
Je, je. Ti si Ivane malo lijen. Je, je. Ne da ne, ne, ne da ne možeš, nek si lijen. Kad te ljerka stisne, vidjet ćeš. Ne se čini da je njima ljerka šefica. Koliko sam uspjela po svima, da je ona glavni fizioterapeutamo. Koliko sam uspjela slušati, ne čuva. No, da je ona starija. Ona ti je 40 godina, ja mislim da je Ivana ima 40 godina. E, pa onda, o čemu mi... O čemu mi pričamo onda? Mi smo dobili, mislim, baš šeficu. Za fizioterapeuta. Zato ona njega tako stisne. Da radi. Zato ona s njimi ne pravi. Radi, radi, ne boji se, radi. Ko radi, radi, ne boji se, radi. Pita, jel tako? Ja kažem ja, ali gospođa Ljerka ga baš ono. Pritisne i onda radi, onda mora raditi. Ja kažem, ja on jedan put i dva puta nije izdržao svih koliko treba vježbe, koliko traju. Ne znam. Ali kažem ja, nema gospođ, on joj radi otpor, ali ono njega stisne i on, on onda napravi kako spada. To bi ti super bilo kako. Aha, čekaj, čekaj. Makni se u... Ma, to je sve isto. Majke ti ono, nikakve. Ne, nego ove kotačine valjaju dole. Oni se zaglibe u krivi smjer, gotovo. Što je? To su ti rubnici. Ne, šta bi čovjek... Šta bi čovjek rekao? Evo, ljudeki. Vidimo se na Svetom Duhu. Može, tako je. Evo još jedne... Još jedne dvije stanice. Lijepo, čisto pričaj. Reci, Ne bla bla bla, Ivane, lijepo čisto pričaj. Da. Gdje se ta stanica, Bog? Da. Gdje ćeš, majmune? Baš ispred tramvaja izgleda. Ne, ide baš, ma nema to. A pa baba, gdje ćeš gore? Da ja stare vozače bi ja skidao van. Ne, i radovi su na cesti i sve, ali ne. Čekaj, čekaj, ti polavim. Da, idem, neću nikom, samo pa se ne, miče. Ne. Samo se miče da ti možeš s kolicima izaći. Ja mogu. Opa. Ja ne znam kud se ta baba gura. Ne, ali piše osim vozila Zeta, znači vozila Zeta imaju prednost. I stanara, a možda je stanara. Ali opet... Konjova u tramvaju. Ne bi se ona pomakla, ona stoji. Ne gledala se kolica u tramvaju. Ma kakvi, šta? Šta ono? I mi se prigovaralo jer odmah bi se uzdigla. Purica bi se odmah uzdigla. Ja ne znam zašto su ljudi toliko negativni. Zašto ljudi moraju biti, ali i ovi su majstori isto. Prvo ćemo na korpus pitati je ovaj. Ja ne znam kak će onda s njim. A
ako ideš iz staru zgradu. Pa samo ću pitat na porti di je. Pokazat ću šta treba mi, di je fetalna. U stvari pitat ću samo na porti di je fetalna medicina. Di je, u kojem dijelu. Da li je opet u novom dijelu ili u starom. Bilo bi nam lakše da je u novom, makar nije mi se baš, ne sviđa mi se da opet dobim Grgića. Pa gledaj, nemoj, ti ne mreš birati. Biraš, dobivaš ono... Doktora, ko je ono odabiru? Znam, nego samo kažem. Nije mi se baš prošli put omilio zbog onog što ga magra nije za ono intervencija. Gledaj, on je takav, kakav je i reći ćeš. Sad mu ovako je šta bude reći, molit ću to i to i gotovo. Ma ja mislim da se više nikom ništa ne radi. Da je to takak je. Na to podne već. Pa gledaj. U 10. Danas, popo. Čujem da zvone crkva, zato kažem. Čekaj, Gordana. Sorry. Pa vidiš da je usko, kud gledaš? Vidiš da je usko. Ne, auto mi se našao na pa sam se zaletila. I šta sad, onda staneš. To smo razgovarali, Gordana. Pa ti je uzak. Htjela sam, da ti kažem. Ne možeš. Htjela sam stat. Ali iza mene se auto našao. Auto, vidiš da nema vozača. Znam. Onda pogledaš oko sebe. Moraš malo gledat oko sebe, ja? Ako vidiš da je uzak protiv, ili idem ja prvi, ili ideš ti. Dobro, redno. Znam, Ivan, ne znam. Tako, tako da ne znam šta je s tim bolnicama i to, ne znam. Meni se zamjerio, možda ćeš dobit drugoga, a možda dobiješ njega i gotovo. A nije, sad smo na vrijeme dosta rano dobili doktora, a ono smo praktički upali ko padobranci. A ne znam, i onaj doktor je trebao reći, znate, prati, ne može biti prisutna. Vi ste u boksu, ali opet, kak ti možeš rađat, treba ti mir. Ti posle poroda moraš imat mir, ne možeš ti posle poroda plesat valce. I sigurno, malo mi je to van tač. I to je to. Tak sve nešto. Ne znam, to tako sve, ako šta kome prigovaraš, oni se svi najljute, a ako ne prigovaraš, onda... Koja ona sestra što mi je rekla kad sam došao po vas, kaže vaša žena je nekomunikativna. Rekao, gospođo moja, ona bi i tako ravom progovorila, ne? Supruga je u šoku, to je nama prvo djete. I meni. I meni. Bazilika Svetog Antuna Padovanskog. I tako. Nije meni to peto djete, pa znam ono... Ohoho. Kaj mi samo hvalimo po tim brdima. Te doma, te tu. Pa čuj, ja bi najviše voljela da je Petrova, ali... A i ja bi. Kad je tako kako je, ne možeš... I ja bi, ja šta sam. Ne možeš drugačije nego kako možeš. Da. Ja bi više voljela, pa makar da je i ovaj Merkur. Mislim da me u Merkuru čak mi se ima rodilište, ali... Da su i oni još uvijek u obnovnom stanju. Da. Moram mikrofone napuniti za idući put. Da.
Joj, ne znam. Šta je Ivan, ne? Vidi ga kako se zviže noge. Da. A Ivan, šta je bilo? Ha? Ne boli se. Aha, da, rekao ti je. Ha. Sad moja ti da se ti rikneš. Bolje ti je da se ti rikneš dok te bije. Alala. Kaj ti opet nije bolje? E, sad će biti još malo brijega. Je. Nećeš ti baš previše. A ne, on je sad nervozan, je. Da, zavisi kad ćemo dobivati termine za preglede. Možemo rano dobiti 9, 10, 11, 12 sati. Kad doktor dada termin, tad idemo na pregled. Odnosno pred... Aj, to mi je sve. Mi nismo, da nemamo jednu bolnicu obnovljenu u svom kvartu, ali svi se prčimo sa nečima. I to sve, ja ne znam šta mi naš rade. Oni bi trebali te bolnice malo uređivati, pa dotjerivati to, pa kako možeš, ko ono ne znam šta bi na nebu. Sve se tako usporeno obnovlja da je ono... Ma ne, to je ono... Jedina, toliki Zagreb, a jedina bolnica koja je i ali obnovljena je Sveti Duh, pa daj molim. Da. Ko tu koga? Ramandić nije posvetio radove KBC Rebro i dan danas ne bi imali Rebro. U Caljina mu. Mislim da je gore, ili gore ravno pa na glavnu staru zgradu, sad ne znam. Ajoj, ako budemo... Ne znam gdje je točno sad, gdje se upisuje, to je meni problem. Jer ne znam gdje se upisuje glavna. Gdje je glavna zgrada za upis. Pa kaj nisi bila tamo pa se upisuje? Da, ali ono ti je bilo, gdje sam ja prošli put spala, ono ti je za umjetno oplodnje bio, centar za umjetno oplodnje. Pa riba, ako nemaju odjela za tebe nema. Pa dobro, da, znam, pa ćemo vidjeti. Ali ja mislim da se kroz glavni sustav mora proći, kroz staru zgradu. Baš će. Baš će treba da. Jer ja ne znam, omaj to je isto cirkus. Sjedni. Sad ću ja na porti pitati, samo moramo izvaditi dokumente. Pa sad ideš lijevo, pa sad ideš desno, pa to je. Joj, mene. Mislim da se čak u taj novi dio može i kroz bolnicu doći, ali da je to jako komplicirano. Spetljano, mislim ono, tamo pa gore pa lijevo. Znaš kako je bilo spetljano doći do ovoga, do rađaone. A to je u staroj zgradi. Ko ono magnetu ne repromajte. Ono je bilo igrokaz.
ono, pa dođeš na 500 puta dođeš na tu nesretnu garažu. Ništa, ja ću tu ući. Unutra, gledaj, ja se penjati ne mogu. Znam da nećeš. Samo mi taj dokument. Dobro, ne moraš sad. Na, ajde, uzmi. Pa dobro, sad baš. Na cesti, na ulazni. Samo ću tu ući unutra pa ću pitati. Dobro, ljubav. Dobro. Tu ću stati sa strane. I to je to. Eto, dragi naši, idemo. I ona mi je isto dobra kao i ovaj moj doktor koji me prati. Da, ona je dobra. Nije ona loša. Ona je super iška doktorica. Čekaj, odi. Da, pitala me ko me prošli put vodio pred noću. Ja sam objasnila da sam prošli put ko prije godinu dana upala ko pada branac. Na ovaj... Nakon da se prebacila iz Petrove bolnice i onda je po tom su odredili valjda. Ali nije to ti prvi konzilijalni pregled. Možda bude neko i drugi. Možda on vodi te. A može bi, da. On ti je baš ambulanta za visoko rizično trudnoću. Mislim se sad naručila. Da. Ali doktor ili doktorica su imali nekog. Ja sam pokucala, trebala sam još čekati da taj izađe nekog da me omita rada. Nije mi se više dala čekati. A nema šta. Ne, a u čekaonici. Užilo da ne može neko odiš. Pa da, da. Na. A to je tako. To ne mreće biti subjekt četak. A sad pogotovo 28.8. Tu ti škola dolazi i nova akademska godina. I sve to dolazi. Znam. Tako da je to to. Čekaj Ivane, kako to? Idemo još u te kom da ja to riješim, da ne moram pravi toga vlaziti u grad. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Sviramo bubnjeve. Da. Da buži. Buš svirala bubnjeve kad te budemo pratili na porođaj. Gdje si ima? A šta, neće biti u kameru? Ali će biti zajednicka, milenijska, ti, Bebač i ja, to će reći doktorici. Da, slika. E, ja mislim da će ta... Da će ta napraviti bum na YouTube. Da će ta napraviti ono... Samo što će mi sad biti lakše, sad nam... Sad moram udati na druga kolica. Ono, za... Ležalicu i tereo. Ono, kad sam sjetim, ono, kad sam... Nosio tu, pa ja sam dušu ispustio. Da, ali ako ćeš ići, ako ćemo ići i ovim taksom, morat ćeš imati sjed, jaje. Nećeš moći. Neće moći ako ovi kaže da moramo ležalicu moći. Mali će biti kod baka. Ti si mislila da... Pa ne, pa za... Da, ja nešto ti da...
pa za njega ti je išao jaje ti je išao. E, ono smo pogriješili. Ono da je vidio doktora, ali bi mi gadno fasovali. Sad će doktora pita, tako kaže ono, idu onako, jaje, jaje. Neće on isto, ono sam ja radio na svoju ruku. Ne da Bog da se što desilo Ivanu, evo ga, veselinu. To. Najbolje da pitamo sestru Katarinu. Sestru, što bi najbolje bilo? Ona je pedijatra. Bila ili pedijatra. Ne, pedijatra su najbolje. Kako transportirati dijete malu bebu? Vi ćete to reći. Vi ćete reći za ono, jel zato i to i postoje. Jel dijete je i izašli iz majčine utrobe, ona je po najpametniji. Znaš. Zašto djete tad pored tebe spava, ne sjedi? Zašto djete kad ga ti uzmeš da ti leži na rukama, leži? Ne, pa onda ideš tom logikom. Drugo je ovaj ministar. Poljoprivrede koja je upravo zaspe. Tako da... Na trku se on danas dobro poveka. A to je nakon što siti od njega sljedeći 5 sata. Ajde, stavite. Pa ja, malo kad gledaš, ne znam, tipa Ivona, Sara, to ti je sad ono. Znaš. A ja ono. Nikolina, to ti je sad ono, ni Stjepan nije moderno, to je već izašlova. Nikolina, pa... I Nika je izašlova. Da, dobro, da. Nika je po grčkoj mitologiji, mislim, ili po nečijoj. Ma bez veze. Ali ovo ti je... Pa ne znam, još ćemo se dogovoriti gdje je to još. Još. Ajde, Ivan mi je lijep, onako, ne kriči previše, a okej. Tako da... Sve je to još. Nič. Da, on ima vremena da sve pa će izaći za to. Tako da... Sve vam će danas, on danas je. Mi uopće pored u našem kvartu uopće bolnicu nemamo. Da, sad kako se ovo počeli. To su ovi naši krivi, oni su trebali malo po malo, ali oni
rebro, bog te da Bandić nije potpisao te ugovore i to, ne bi još imali ni dan danas nikakvu bolnicu. Znaš, svi se mi malo zajebavamo i to, ali da nije gradonačelnik to sredio, niti. Pa ovaj, ja ne znam... Dakle, daj malo, hoću ga staviti u kolica. Ne znam. Petrova je trebala biti obnovljena... Najprije, prije ona, svih. Ona tip top, ono, bok te, ona je trebala izgledat, ono... Ja kažem Petrova, ona je pred mojom zgradom. Tak da... Sad idemo na cvjetni trg, da vidimo šta je. S tim dugovima i da platim račun uspjeh i gotovo. Tako. Kak je to vruće uz kuće. Znam. Sorry, sad ću požuriti koliko god mogu žurim. Ne želim ga prebuditi da počne opet... Baš grečanje. A sad znam da je ovaj... Evo, vozi. To da ono nekako kažem. A ne, on je obnavljaj nego šta ne bi htjeli. Daj, spusti to. A kad gledaš... Kada sunce već počelo. A kad gledaš... Ne znam. Nije mi vinogradska puno bliže. Ovdje. Mislim, možda 2-3 tramvajske stanice. Tamo ti treba biti. Nisam više na odjedno za umjetnu oplodnju, nego normalno. Baš di se vode visoko rizične trudnoće. A pite Boga šta? Da nije, baš piše na ambulanti. A čuj, pite Boga zašto on tamo završio. Onda bolje da su rekli da nemaju mjesta ili nema doktora, pa bi tražili dalje. No dobro, kaj bude, bit će sad nema veze. Već znam, nije mi prvi put da mi vode trudnoću, ono sam, da, oni po tome gledaju. Ko ti je prvi put do kraja vodio, izveo trudnoću, taj opet i ovaj put vodi trudnoću. Ma dobro, nemam ništa protiv, ali malo mi je bilo ovako. Da. Zbog, znaš zbog čega. Pa gledaj njemu. Ne mogu se žaliti, mislim. Gledaj, iće njemu na duši, ne tebi. Iće te njemu. Ako se tebi šta desi, iće njim. Kaj si ti imaš u realu? Pa ne uzrijam, se mu kaže. Iće njim, on će odgovarati pred stručnjaki konzilijom i pred liječničkom komorom. On se ti... I to je to. To će ti tak biti i... Ma dobro, da. Dobro.
A ne znam, neko glači. Ljudi, mi se vidimo na Cvjetnom trgu. Napravo na trgu, ba ne ja vas, čao. Drag, znaš... Eto nas na trgu. Da. I upravo je podne. Upravo je podne. Odzvonilo. Odnosno, opalilo podne. Da. A mi idemo sad... vidjeti šta... šta se zbiva na naši... Eve, evo te veo. Stano me stiš nekakve opomene i sad ću platiti jedan i drugi račun i vidjeti šta se to zbiva. I to je to. Da taj dio zaključimo. Zamislite šta se zbiva. Frajer dolazi sa vozi tramvaj iz Črnomerca, druga, prva stanica po redu i cijelim putem frajer tipka na motu. Gledam ga, znači frajer stane na stanicu, mjesto da gleda u kameru, da gleda da ne bi pustio nekoga vrata, on opet gleda na motu. I tako, tak će ja mislim u duce. Mislim, a se liku ne vozi, vrata nema voziti. Evo ćeš ovako napraviti. Evo ćeš ovako na prometnu nesreću. I to je to. Ja ne znam da čovjek je toliko ovisan na mobitelju. Okej. Treba biti na mobitelju, treba se. Imaš pauzu i u Dupcu i u Črnomercu. Onda lijepo stani si malo dalje s tramvajem. Dođi si 15 minuta prije i deri po mobitelu koliko možeš. Ja kad hodam sad ove videe koje snimam, znači meni je mobitel na stativu od kolica. Kad razgovaram, ili stanem, ili hodam sporije, da me supruga može sustići, ja ne kužim šta je ovo. Ali dobro. Ali da... Ja u putu jedino razgovaram ako je nešto baš hitno, hitno i ne mogu. Recimo moram doktoricu hitno nazvat za nešto ili nešto. Ali ovako ne... Pa mislim, meni je to malo ono... Man touch, ali dobro, Bože moj, neću više o tome. Dakle, da ti je netko nazove, pa se moram ja i da ne mogu odbit poziv. To je stvar ono. Da. Ali dobro. Tako da ono. Ti malo ljube, hoda iz korije. Jer ja ću tebi uzeti onaj leter, ja ću tebe štukat. Ja ću kako u ovom videu štukat uzeti. Joj, daj šutu. Oću meni. Štukaturu. Tako da. Ne znam, tebi čovjek više rekao na to sve. Sad ćemo mi vidjeti te komu. Dakle, da sumiramo, danas smo išli na Goljak. Na Goljak. Pa na Sveti Duh se ja naručit. Opet sam dobila doktora koji me prošle godine vodio, a možda i bolje. Da je onda na prilike zna već kako i šta. Pa onda bolje to nego da sam morala nekako... I bilo je probleme u kući. 5. je 8. znači na dane pobjede. Eto, nije to trebalo. Ja kažem, zoomiramo kaj smo danas radili. Da, ali dobro. Da se prisjetimo i toga. I kažem, to stvarno nije u redu. Nego... Ali dobro. Mi to zovemo individue osobe. I to je koji ja kažem svojoj dragoj. Da ću nju doštukat, ali bože.
Evo, mi smo pred togom, pred tekomom Cvjetni trg. I vidimo se u idućem videu. Tako je. Budeš da budemo eto, u pokretu. Eto, dragi naši. Mi smo sve obavili. Mi smo sve sad obavili. Sad smo platili račune te koji su zaostali. Da. Sad ste ja zaostali. Ja sad naravno kreiram. Tako da... Mi smo sad platili sve što je trebalo. Sva potraživanja. Da. E sad kada ćemo doma moramo platiti plinaru. Onih 50 eura. Što nas istiskuje ova dole koja nema. Koja je navodno ne znam nestala iz Zagreba, otišla svom dragom na more, ne znamo, eto. Tako da... Znate kako je, Bože moj, nećemo se više. Mi idemo sad kod bake. Da, mi idemo sad kod bake. Malo, da ne gleda se da radimo kod ovdje. Da, idemo kod bake. Ostanemo kod bake, ovdje ga sutra kupimo i s njim idemo pred kumu. Tako je. Onda ćemo vidjeti kako kuma ima plan. Da, plan. Da će vam sa svojim kuferima hoditi. Pa dobro, neće. A ne znam, možemo ići pred Kumovića, doći k nama možda bolje, ali onda mi se moramo vraćati, pa onda nek dođu taksi. Svi zajedno. Da, da nećemo što imamo plan. Da. I tako, tako da, eto. Ne znam šta bi rekli. Eto. Tako kako je, ljudi, mi idemo u redovni shopping, kupovat stvari što nam treba, kaj nam je potrebno sve za kuću. I to sve. I to je to. Tako da... I je to to. Sada u sljedećih vježbi koljak više ne snimamo, dok da. Dođe kriminal, mi idemo fizioterapeutica od Ivana Novaka. E, da. Da, onda tek opet. Kad se ona vrati, nastavljamo sa vježbama dalje i uvodi se novo snimanje videa, to sad. Početak nove trudnoće pa do kraja i to je to. Da. Evo, kuma nam sutra dolazi, snimat ćemo i s njom neke videe i fotke i tako sve, svega pomalo, tako da. Eto. Šta? Da, je to. Ne znam, trebali bi i sutra malo i taj gornji kat dirnut. Gore je tak kruće, pa da barem nešto uredimo i to sve tak da. Ajde, golubek. Metnično. Eto ide dobro za 6 minut, sam minut. Eto ljudi, vidimo se u istinu.